Ovim putem želim da vas pozdravim i da vam se izvinim što nije bilo dugo videa. Malo sam bio zauzet, imao sam baš dosta posla i nisam nešto bio u prilici da puno snimam. Ovo je samo jedno prikazivanje male intervencijice kod komšije kod kojeg sam imao prilike da malo snimim. Ovo je čisto da nešto mogu da postavim. U pitanju je vezivanje česme u dvorištu i vezanje na okiten crevo i kanalizacionu cev. U međuvremenu želim da vam se zahvalim na pregledima do sada. Nisam očekivao, to jako lepo ide i funkcioniše. Da se zahvalim pretplatnicima koji su platili članarinu, to jest članovima, Petru i Danijelu. Danijel je otišao, ali ovim putem ga pozdravljam, nadam se da gleda. Nisam bio u prilici prethodno da se zahvalim, ali nisam zaboravio da je doprineo malo ovom kanalu svojom uplatom. Naravno za vas isto pohvala, svaki pregled meni znači i jednostavno ide kako ide. I da, hteo sam da kažem da primetio sam da mnogo ljudi kude kada gledaju moje snimke, verovatno im se ne sviđa to što snimam. Ja se njima opet zahvaljujem na pregledu, jer i taj koji ne voli da gleda opet doprinosi pregledom. Hvala puno na pregledu. Nisam od onih koji se obazire na loše komentare, naravno svakom smetaju i malo me nasmeju, jer nikad ne volim da komentarišem nešto što recimo mi se ne sviđa da sam pogledao na YouTube-u ili na nekom od videa. Nikad nisam komentarisao loše i ne znam zašto ljudi uopšte imaju potrebu da komentarišu na taj način. Niti će oni dobiti više posla ako ja prestanem da snimam ili da ne znam šta, možda da prestanem da radim, da se bavim, da zarađujem za hleb, možda bi to bilo u redu. Ali Bože moj, takvi smo mi ljudi, želimo drugima loše, nikad dobro. Neki izuzeci postoje naravno, ali kad pogledate to je jako mala količina ljudi. Izađete na ulicu, pogledate saobraćaj, sve će vam biti jasno koliko smo negativni jedni prema drugim. Ali naravno to nas neće sprečiti da se mi družimo ovim putem. I za sve vas koji ostaju i koji su pozitivni, koji lajkuju, veliki pozdrav, velika zahvalnost. Nadam se da ćemo imati prilike još dugo da se gledamo i da se družimo ovim putem. I da se jednu stvar razumemo, a to je da ja sa svim ovim mojim snimcima, koliko god neko da ih ne voli možda ili im se možda sviđa, ne znam, pre bih rekao da vam se više ne sviđa nego što vam se sviđa, nemam nameru da postignem popularnost, nemam nameru da budem prepoznat na ulici, nisam, što se kaže, među tim sojem ljudi, znači ovo ne radim zbog popularnosti, radim, bio bi neiskren ako bih rekao da ne radim zbog možda dodatnog novca sa YouTube-a, jer što da ne, onaj ko ne zna, za 100.000 pregleda vi ćete dobiti 100 evra od YouTube-a, toliko se plaća trenutno, bar za moje snimke, tako da to vam je, ako želite da počnete da snimate možda neki motivacioni povod, i meni je bio, mada nisam znao apsolutno ništa, ni koliko se plaća, ni koliko se zarađuje, niti bilo šta. Eto, sad imate jednu od informacija, pa ko voli nek izvoli. I za sve vas koji ne volite snimke moje, uradite lepše, ja ću uvijek da vam lajkujem i da vam ostavim super komentar. Znači, još jednom da vam se zahvalim na pregledima, još jednom da vam se zahvalim na uplatama, znači svojim članovima, to jest jednom članu posebno, Petr Ćao, i Danijelu koji je otišao, opet velika zahvalnost. Za vas, ako vam se sviđaju snimci, lajkujte da bismo nastavili, ako vam se ne sviđa možda i prestanem, možda bi neki voleli, tako da
Ajde da probamo da imamo da li prelazimo neki cenzus. Moj cenzus je 100.000 pregleda mesečno. Ako to uspem da dobijem, ekstra. Ako ne uspem, bože moj, ali cilj je to koji sam postavio, ako uspem to do kraja godine ove, da ispoštujem, ekstra. Ako imate ideju šta da vam snimim, ako imate potrebu za nekim od snimaka, recimo da vam pokažem kako se nešto radi, makar i u kućnim uslovima, da nema veze sa poslom, snimit ću, postavit ću, slobodno napišite u komentarima, ostavite, probat ću da ispoštujem, da vam to postavim. U ovakvim stvarima ima puno stvari koje može da, odnosno u ovakvim poslovima ima puno stvari koje mogu da se snime, ali potrebno je da imate uslove za tako nešto, a to na terenu teško da može da se desi, jer svi gledaju da što se kaže, kako ćete da uradite, da što pre uradite, da im izađete iz kuće i da naravno što manje plate. Zato nisu baš uvek uslovi kako treba, ne može da se uvek snimi, kada može super snimim, a kad ne može ni jednostavno imajte razumevanja. I da se vratim na snimak, odnosno na posao koji sam ovde radio, šta u stvari radim, stavljam redukciju sa 3/4 na pola sola. Znači 3/4 je bilo okiten crevo koje dovodi vodu iz šahte, ovde smo se razveli na pola sola, nije imala direktna teračeva, znači koja će da prebaci odmah na pola sola, zato sam stavio jedno, da kažem, malo parče creva i prespojio da dođem do pola sola. Znači sa 3/4 na pola sola i ta česma se postavlja u dvorištu. I da vas ne bi previše davio, ja vas ostavljam uz muziku da ogledate do kraja video. Nisam ostao, odnosno nisu me pozvali da im povežem česmu kada su izbetonirali pod, valjda je bilo puno 50 € što sam im rekao da treba da plate za sve to što sam uradio, ali dobro, bože moj, komšije smo, preboleću. Tako da sam ostao uskraćen da vam prikažem ceo video, odnosno završni rad, to jest kako to izgleda kad se završi. Ako nekad i kad u budućnosti budem u prilici da odem do njih, prikaću, ali mislim da ne. Tako da vam je to što vam prikazujem to i izvinjavam se što niste dobili ceo snimak, što se kaže, do kraja. Ovde treba da se postavi, sad pitanje je gde će tačno da bude, još nisu odredili tačno mesto, ali o tom potom. Zato im stavljam tu ventil, da može da se prespoji i da se stavi česma kako on njima odgovara. Ništa, ostavljam vas, uživajte, pa se vidimo nekom prilikom u nekom sledećem videu. Pozdrav!